jasna, najjača. Gledajte sad ovo. Jeste sećate da smo pričali o blindi? Znači, pričali smo da uzem blindu, jel tako? Jesi svi slažete? Da li mislite da uzem blindu? E sad je pitanje dva. Da li da uzem blindu stvarno? E sad, vi kažete da. Zato što ste vi rekli da, ja sam se malo raspitivao o blindama. Ja sam, braćo moja, našao Urusa blindu. Verovali ili ne? Našao sam Urusa blindu. I sad pazite šta je fora. Gledao. Znači imam opciju, raspitao sam se, imam opciju da pošaljem Urusa da ga blindiraju. Ok. I sad pazite ovo. Sad ćemo da stavimo Enter Gallery, vidi ovo, brate, ovde slike. Gledaj kako izgledate, bro. Šta kažete, iskreno, brate, double-ove, a? Ovo je zlo, brate. Bra. Ja. Šta je ovo je? Tebra, kakav bet mobil, a? Au, brate. Au, brate. Može se uradi unutra kako hoćeš, brate. No, to mi je jasno. Ma ideš, kur. E sad, pazite sad ovo. Ja sam se malo još tu interesovao, jel te? I uzeo sam da pravim svog. Tako da aj zajedno da napravimo mog Urusa blindu. Znači, početna cena je $189.000 samo da izgleda ovako. Ok? Znači, za ove pare dobijem samo da ga prerade da izgleda ovako. Ok? Stealth Grey, ISKR, ova siva je predobra, možda čak crna. Bla, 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 bla. Dignu ga na 750 konja. 750 konja i običan izdor. E sad, možemo da ga pravimo dalje. Znači, može bude mat crna ili svetlo ova gloss, ali mislim da je mat crna ili mat siva. Mat. I čak mislim mat crna. Mat crna mislim da je priča, okej? Mogu da ga uradim za $12.500 da promenim boju kako hoću. Znači, bukvalno da uradim da bude crno-žut. Lupam, ali realno nije. Možda da uradim kamuflažu. Tebra, sivi auto sa crnim kamuflažama, da bude kao kamuflažna ona boja, a? To je gas. Za ovaj auto, okej? Recimo stavimo to, custom boju, light bar, gore da ima ovo da svetli, okej? I da stavim leteće prase da mi svetli kad se otvore vrata. ISKR, buraz. To je priča. Dalje. Ovde imamo, znači, izbor sedišta. Znači, ja ću staviti standardna ova crna, realno, koji će mi kurat bilo šta drugo. Crna, naravno, sportski volan njihov sportski volan. I, brate, ovo mi je na glavu da mogu stavim šta hoću. Znači, mogu stavim leteće prase na glavu. ISKR gas, $2.500, nije previše. Dalje. Nije puno. Onda, mogu da ga dignem na 1000 konja. Dobro. Na 1000 konja, promenem mu sve, turbine, intercooler, intake, sve. $58.000. Buraz, realno ono. Vrt. Će se konsideruje. Sport exhaust, izduv mora da se čuje, $12.500. Mora, brate, izduv da grmim, buraz. A sad pazite, ovo je sad jeftiniji deo unapređenja. Ovo je inače, ovo sve što gledate je na onih $189.000. Znači, $189.000 plus sad ovo što buđemo. I onda sad ovde imam opciju da ga blindiram, ok? Za $85.000 mogu da ga blindiram. Znači, dobijem blindirana stakla i metalna vrata, jel te? Ali, ovo je blinda, znači, kroz koju, ja mislim, kalaš može da prođe. Ali štoljpi, pištolji i manji kalibri ne mogu, ali kalaš mislim da mogu. Znači, imaću zaštitu ispod automobila, zaštitu od eksplozija. Znači, mogu preko mine da pređem, da mina eksplodira i ne može ništa mi se desi. Ma idemo bre da vratimo Kosovo. Imam da upalim, da, bukvalno te bra. Imam da upalim smoke screen imam da upalim kada vozim, krene da puca dim pozadi i da upalim smoke screen da me niko ne vidi, da mogu da pobegnem, razumeš, ako me jure.
To je isto dobro ako beže od policije, brate. Šta BM opet, brate, kaže? Evo te, BM, danas si opustio, brate, ruku, evo te, samo ono, ide lova, evo te, koji ti kurac. Ne radi mi, ne mogu da vidim donacije. Evo ga. Ljubite, brat, šta će ti to štedi pare? Pusti ti moje pare, para zarađujemo. Pare nisu problem, para ima. Ele, znači mogu da ispucam smoke screen, ludilo, zamisli to. Dimna zavesa. Vojne run flat gume, znači ono, ako se izbuše, mogu da se voze, mogu da pređu preko mine, mogu preko eksploziva, GG. Thermal night vision, znači ono, vidim u mraku, bukvalno ono, mogu bez setala da vozim, vidim sve gde sam, šta sam. Mislim, nije gde sam, šta sam, nego vidim termalno, mogu veverice da lovim po šumi, easy. Reinforced suspension, znači da mogu da idem buraz po kamenju, lagano, da mi se ne razjebe auto. Electromagnetic pulse protection, znači EMP protection, to je ono kada puknu, znaš onaj talas što gasi struju. To ne može da me ugasi, brat. To ne može da me ugasi kada puknu, to ne može me ugasi. Onda mogu explosive device detection, znači da pronalazim mine, ako ih ima. Ok, to je GG, to je W, realno, ako idem na Kosovo. Non stop sve snima, znači ne prestaje da snima i sve se diže na cloud. I onda nijednom trenutku ne prestaje da snima, nema memoriju, nego diže sve na cloud. Na elektrisane kvake, znači ako je auto zaključan i dođe neki klinac i kao hoće da mi pipne auto, otvori, uhvati se za kvaku, povuče, udari ga struja. Tako da, klinci, pa šta radite, razumeš? Ako je zaključan auto, nemojte ga dirate, razumeš? Čekaj, sad snosiš li ti tu neku odgovornost ako se... Ne snosim buraz, pa čekaj, on je došao na privatno vlasništvo, probao da me pokrade. Dalje, imam, brate, sirenu i trubu, znači mogu ono sirenu policijsku, ono, viu. Čekaj da vam pustim, imam na TikToku je to dobro, da vam tačno pokažem sve šta može da se uradi, brate. Da vidite kako to izgleda, buraz. Ovako izgleda. A kako se čuje, slušaj kako se čuje. A moj bi bio mat. Buraz gledao. Vidi. Slušaj sad. Slušaj sad kako se čuje. Kada gasi. Dobro, a sirena je... Čekaj, gde se... ovo je. Znači imam strobove, mogu da ubacim ove strobove, ovo da svetli ovako belo svetlo i tebra sirenu da imam. To je GG i SKR, znači mogu hapsim ljude po gradu, to je gas. Dalje, imam znači to, imam strobe lights, to je ovo, znači ovo da blinkaju ovako svetla, vidite ako da blinkaju svetla, to, strobovi. Onda imam blinding lights, znači mogu da oslepim ljude, vratno su ova svetla sva napred popale i osvetli, brate, sve. Ne može to u Srbiji. Kako ne mogu u Srbiji, brate? Pa meni je auto registrovan, ja idem da ga nabuđem, to je kao da mu stavim te, bra, spoiler, buraz. Ja mogu stavim spoiler na auto, ovo je kao spoiler, buraz. Nemojte vi da se brinete ništa, brate. On je već registrovan, brate. Nema što se brinete. Za registraciju. I kako se zove, znači, imamo interkom, znači može da se priča, buraz. Može da se priča. Može da se kaže, tebra, da ja ovako kroz auto, iz automobila pričam, ono, naš. I zanim si idem startujem, brate, klince po gradu i kao, stani! Šta radiš? Buraz! I čuje se ako, fju. Tebra, zanim si to, brate. Zanim si to, tebra, koji bi to gaz bio? Znači, ide to, znači, pun gaz. Ra, ludilo sve. Onda, dalje, magnetic deadbolts, ne znam tačno šta je ovo. Magnetic deadbolts, nisam siguran. Pepper spray dispenser, znači, ako
dođete i uhvatite se za kvaku, pored toga što će vas udariti struja dok je auto zaključan, dobit ćete i suzavac. Ok? A, takođe, imaću dugme da pustim suzavac iz kola oko mene. Stilot, brate. Znaš, tako da znaš ono, kao dođe neki klijent, kao bako može slika. Opet sam prenelo me. Buraz, zavisi ovak, dođe pljan suzavac, brate. GG, dobro, imamo suzavac. Gas maska, da meni suzavac ne može ništa. Znači, da meni ne može ništa suzavac, GG. To je W. Onda, first aid kit. Znači, ako me pogode u nogu, NPR, da mogu da se zalečim, razumiješ? Kao u ovome, kako se zove, nije Fortnite, nego onaj i drugi, pre toga, PUBG. Znači, bukvalno ono, padnem, cap, noga, gas, okej? I hipotermija kit. Znači, ako se smrznem, imam da se ugrejem, razumeš? Tako da... Stan poneseš, već. Znači, to sad uzmem, to je $85.000, GG. Onda, Night Vision sistem, ne znam tačno šta je, ali ovo Thermal Night Vision sistem, ali ja neću Thermal Night Vision, hoću Night Vision sistem, znači da mogu da vidim sve u mraku, ne samo termalno, nego da vidim kao ono Ameri što imaju, te pošto ovo radi u Americi, treba sve da vidim, buraz, okej? Da, ako mi izbuše gume, slučajno ako mi se izbuše gume, ili ako hoću da vozim po pesku, mogu da izduvam gume, izduvam ih i vozim po pesku lagano, ili mogu da ih dodatno napumpam na dugme sve, ako vozim po kamenju ili nešto slično, okej? Mesto za pušku. Znači za OBSB da može staviti pušku, okej? Znači u gepeku može staviti puška. Napumpam i čao, GG, da. I, naravno, 2 ekrana na sedištima da jel te dok ono zombi apokalipsa traje da imaš šta da gledaš, okej? Next, ukupna cena ove dorade $399.000. Šta kažete? Da li raditi ili ne raditi? Buraz. Da vidimo još tek opciju, da dodamo još nešto, brate. A šta da mu dodaš, da možda ti otpeva nešto? ISKR, brate. Meni je ovo W. A sad pazite, sad imam drugu opciju, slušajte me.